Uvaženi roditelji, cenjeni profesori, poštovani direktori i svi prisutni, čast mi je da otvorim ovu svečanost koja pod imenom Gimnazija zauvek označava završetak našeg školovanja. Sada ćete čuti hor koji će otpevati tradicionalnu gimnazijsku himnu. Horom diriguje profesor muzike gospođica Julijana Stojanović. Zato nam je profesor Lončar
i predavao građansko vaspitanje. Sa njim smo umeli da se dogovorimo. Izgleda, umeo je i on. Nekad su netačni zadaci bili tačni. Nekad tačni su mogli biti tačni. Na kraju smo nekako rešili sve jednačine, čak i one sa dve nepoznate. Često je Sava Milošević bio bolji od nas. Nataša Petković. Više smo voleli što nam je predavala filozofiju nego biologiju. Filozofija makar nema viruse. Svejedno, dobra je filozofičarka. Mala Milena je baš mila. Čak joj nismo zamerili ni što smo morali da učimo. Ali ona je opet ostala mila Milena. Renesansa, barok, gotika, romanika. Život je kratak, umetnost je večna. Zna to Gordana Đurić. Gospodin Zoran Veselinovski i Julka Vujović su nas na kraju ubeđivali da se ruski ne može govoriti na srpskom. I njima smo konačno poverovali. Nikada profesorka Sandra nije bila ljuta na nas, zbog nas. Uvijek je to bilo zbog nekog Tolstoja, Balzaka, Andrića. Oni su krivi. Kad sve pročitamo, obavestit ćemo profesorku Sandru. Ali molimo i pisce da malo uspore. Freud je imao svoju psihologiju. Jung je imao svoju. Mi smo najčešće imali svoju. Niko nikog nije ometao. Znamo mi da je to Jovica Ćirić znao. Mnoge događaje smo zaboravili, mnoge datume nismo naučili, ali sećamo se da nam je istoriju predavao Nebojša Bazić, čak i onda kada je mislio da slušamo predavanje. Zagrevanje, razgibavanje, skok u dalj, gimnastika, atletika. Profesor Đorđe je dobro znao atletiku i mi gimnastiku. Dopunjavali smo se i tako došli do kraja. Vita Regić. Vita Regić Fortuna non sapientia. Sa tim se složila i Milena Vranješ. Mi smo joj verovali, makar zbog toga da uzvratimo što je ona verovala nama. Ipak, mi ćemo uvek biti vaši đaci i vi uvek naši profesori. Sada bih zamolila učenicu drugog razreda Katarinu Petrović da pročita pismeni zadatak sa maturskog ispita učenice Kristine Martinović koji je zavredao pažnje. Ljubav slavi žive, ljubav živi mrtve. Ljubav nije ako nema žrtve. Ljubav, uzvišeno i vrhunsko osjećanje. Moćno i neobjašnjivo, toliko silno da su mu se predavali i podavali i moćni i nemoćni. I silni i jadni, i mudri i glupaci, i obični i neobični. Ljubav ne mudruje, jer kada mudruje prestaje da bude ljubav. Ljubav se ne planira, ne dešava se što treba ili mora. Ona se samo desi ili ne desi. O ljubavi su pevali i snevali. O ljubavi i zbog ljubavi maštali, plakali, tugovali, ludovali, ratovali, oslobađali, uzimali i davali. Zbog ljubavi, ali i bez ljubavi, pisale su se pesme, slavila se njena moć, pevali su i oni što umeju i ne umeju. I oni koji su je primali kao nagradu, i oni što su je dobijali kao kaznu. Po ljubavi su pevali i oni što su ljubili i oni što nisu. I uvek kada su mislili da posjeduju ljubav, ljubav je posjedovala njih. Ljubav, i kada nosi sreću i tugu, iznad je svega. Ona ne ume da služi, ona samo zna da gospodari. Ljubav se ne kupuje, ljubav se ne prodaje. Ljubav pretire milostinju, odbacuje sažaljenje, ne priznaje dobrotu, ne uvažava pravilu. Iskrena, velika, srčana ljubav ne uvažava ni bogatstvo, ni siromaštvo. Ne priznaje silu, jer je i sama sila na sila.
Velike ljubavi su u poeziji i literaturi sazidale trajne spomenike, utisnule večna imena ljubavi. Velike ljubavi daju sve i uzimaju sve. Ljubavi se ne škrtaju. Daje se sve i više od svega i iznad svega. Ljubav nema meru, granicu, vreme, prostor, oblik. Ljubav je krepila, lečila, uzdizala od slabih pravila jake od kukavica junake. Ljubav je fizičke mrtve činila besmrtnim, večnim, neprolaznim, sve vremenim. Kada se ljubav preseli u pesme, one žive, jer i njihove velike ljubavi nadžive. Pesnik poručuje, iskreno, onako kako samo poete mogu biti. Neko ljubavi ne peva ko ljubio nije. Ljubav je tajna. Nemoćni da je objasnimo, reči su bledi i slabašne da dočaraju tu razlivenu lepotu i toplinu što zauzmu srce, dušu, telo. Kad pomislimo da sve možemo. I najveći vladari i gospodari bili su slepe sluge njihovih ljubavi. Mnogi su vladali polovinom sveta, a njihove ljubavi čitavim njihovim bićima. Ljubav moćni osvajač kome se predajemo, podajemo, od koga se ne branimo. Što nas više okupira, sve više volimo okupatora. Sve više mu se dajemo, sve više pristajemo. Ljubav je slavila žive i živela mrtve, ljubav nije ako nema žrtve. Tema, početak rada, evo i na kraju. Zašto velike ljubavi nemaju kraj? Samo zato što su velike. O njima se piše, peva, preteču su legendu, inspiraciju. Tako su večne žive ljubavi Romea i Julije, Omera i Merine, Aksinje i Melakova. Čak su življe i bujnije nego kad su nastajale. Velike ljubavi su osuđene na večnost. Ako su usele u pesme, postaju besmrtne. Moć pesme, lepota reči, učine da je ljubav za svakog osjećanja. Pesnik u svojoj pesmi pismu piše svojoj dragi. Mirisala si mi cvete, cele si. Proleće i neko drugo cveće mirise tvoje dostignuti neće. I snegovi su mirisali tobom, i snegovi su bili cveće. Sada bih našeg uvaženog direktora Gorčila Potparu zamolila da se obrati ovom cenjenom skupu. Ja imam pomješana osjećanja, znajući da 50 mladih ljudi ne odlazi samo iz naše škole, već iz našeg grada. Nažalost, ovih 20 godina pokazalo se da mnogi od njih više se nikada ne vrate u ovaj grad i on gubi svoju mladost. Na drugoj strani, to su bila deca koja su došla sa 14 i 15 godina i mi smo učestvovali u njihovom odrastanju, u njihovom sazrevanju. Obično, na kraju se uvijek govore krupne reči, velike reči i zaboravlja se sve ono što ne bi na kraju bio konac deokrasi. Pametni ne trebaju savjeti. Budalama ne vrede. Zato i neću govoriti nijedan savjet, samo ću kazati da veruju u sebe, da veruju u uspeh i da nikada ne budu malodušni. Najveći srpski pesnik Vladika Rade kaže: neka bitne što biti ne može. Upravo u tom smislu oni će biti ti koji neće imati nas, nećemo ni njih, otiće na neka druga mesta, ali tada moraju da veruju u sebe. Vera je pola uspeha. Verujte u uspeh i on će doći.
Kad se veruje u uspeh, uvek se nađe način. Kad se ne veruje, tražuje se opravdanje. Dragi maturanti, juriš u život, juriš u veru u sebe i juriš u nove uspehe. Nek vas Bog prati na tom putu, verujte i u njega, ali nije dovoljno ako ne budete verovali u sebe. Živeli na mnogo leta. Pozdravljam! Zamolila bih razredne starešine da uzmu reč. Dragi maturanti, želim vam srećan završetak mature. Puno zdravlja, sreće i uspeha u budućnosti. A roditeljima se zahvaljujem na izuzetnu saradnju. Vidimo se za 5 godina. Dragi maturanti, dragi roditelji, evo, vidim se do samog kraja i potpuno se slažem sa direktorom da u ovom trenutku svaki savjet ili svaka poruka možda ne bi imala smisla, ne bi imao savjet smisao, ali ipak kao običan čovjek i kao roditelj moram da kažem nešto, a to je da morate biti kroz život snažni i jaki. Morate čuvati vaše zdravlje, jer jedino vi odlučujete o njemu. Naravno, postoje i drugi faktori koji utiču, ali vi ste ti koji odlučujete o tome. Morate usmeriti vašu energiju ka dobrim delima. Nama su potrebni snažni, jaki, pametni ljudi koji će snagom svog uma preokrenuti društvene tokove i dovesti u zemlju boljitak. Nadam se da među vama ima dovoljno dobrih koji će moći da za nekoliko godina, 5 ili 10 godina, da budu ti koji će biti na važnim funkcijama i ti ljudi koji će vam biti pobijati jednog dana. U to ime, puno vas pozdravljam i želim vam sreću životu. Milo Blagojević. Nemanja Bočević. Stefan Rajković, učenik 4. 2 razreda Majdanpečke gimnazije, ove godine učenik generacije. Stefane, čestitamo za početak razgovora. Hvala puno. Da li si očekivao ovo priznanje? Pa iskreno nisam, jer imamo stvarno dosta dobrih učenika u školi. Pa onda pretpostavljamo da ti možda pretpostavljaš šta je opredelilo tvoje profesore da upravo tebe predlože i izaberu za đaka generacije. Pa ne znam stvarno što ih je nateralo na to, oni su imali verovatno svoje kriterijume, ali jedan đak može bude dobar samo koliko mu je dobra konkurencija i koliko su dobri profesori. Pretpostavljamo da si ti imao i dobre profesore, a za konkurenciju već si rekao da je bilo puno dobrih đaka. Da li to znači da su sve petice u tvom svedočanstvu? Da, i neka takmičenja.
koja su to takmičenja bila koja su, pretpostavljamo, takođe doprinela da baš ti budeš ove godine učenik generacije? Matematike, istorije i matematike. Da li su istorija i matematika tvoji omiljeni predmeti? Nemaju mnogo sličnosti, ali vidimo da si bio dobar u oba predmeta. Zanimljivi su. Da li to znači da će upravo jedan od ta dva predmeta možda biti tvoje dalje opredeljenje? Pa ne, opredelio sam se za medicinu. Znači nešto sasvim treće. Da. Da li već sada imaš u glavi ideju šta bi to voleo po završetku fakulteta, a ne sumnjamo da ćeš ga završiti, specijalizirati nadalje? Da li posebno neka grana medicine te privlači? Pa za sada ništa, ne znam. Nadam se da će mi to doći prirodno sa fakultetom, kroz školovanje. Evo, čuli smo tvog direktora, Gočila Potparu, čuli smo i tvoju razrednu, gospođu Desu, a imali su oni poruku za sve vas maturante, a koja bi tvoja poruka za kraj ovog školovanja bila i njima i učenicima Majdanpečke gimnazije? Ne znam stvarno šta bi bilo. Verujte u sebe, ja bih stao uz Gorčila uz ovo. Ponovio bi se, ili tako? Da, veruju u sebe i onda će uspeh sam po sebi doći, ili tako? Pa mi ti još jednom od srca čestitamo, želimo ti puno uspeha u daljem školovanju i da sve ono što si zamislio realizuješ na pravi način. Hvala ti, Stefan.